dakle, rečeno je, tema je održan referendum ustavnim promenama u nedelju, koji za nas je pokazao još jednom neku vrstu demokratske nedozrelosti i, boga mi, jednu vrstu ozbiljne neozbiljnosti naše države. Dakle, naveden referendum je organizovan prilično brzopleto, suštinski nepromišljeno i da ne zaboravimo, zapravo je organizovan kao etapa na našem takozvanom evropskom putu, drugim rečima uslovljen je s polja, što naravno nikada nije dobro. Način na koji je sproveden, pa ako hoćete baš i način na koji su obavljeni rezultati, takođe ukazuje na tu jednu vrstu ozbiljne neozbiljnosti. Kad kažem način na koji je sproveden, mislim na brojne neregularnosti koje su pratile tog referenduma. Mi možemo posvedočimo o tome da određen broj naših kontrolora nije uopšte dobio rešenje izbornih komisija, tako da nisu mogli da budu na licu mesta, što je veliki problem. S druge strane, znamo da je bilo problema i sa zapisnicima. A da se vratim na ovaj drugi deo, dakle, način na koji su objavljeni rezultati, ja sam rekao dan nakon toga da je bio prilično skandalozan. Ja moram da kažem da meni danas čudi što je predsednik, aktuelni, trenutni predsednik Republike, u svojstvu predsednika stranke, izašao pre svih i čitao rezultate koje on ima, ali me čudi još više da i dan danas smatra da je normalno da jedna stranka, makar to bila i vladajuća stranka, može efikasnije, jer Jelti ima bolje softvere, da citiram, da da efikasnije, preciznije i skoro u realnom vremenu rezultate referenduma o ovako javnom, odnosno ovako važnom pitanju. Dakle, može to da uradi bolje nego ona državna institucija koja je to zadatak, a to je Republička izborna komisija. Ako u tome predsednik Republike ne vidi problem, onda zaista imamo mnogo veći problem nego što se nama čini.